Ja sam Ana, dobrodošli na moj kanal. Snimanje je drugi deo. Ova gomila je za mene koju vidite, Laki koji spava, srećom nabio slušalice u uši, tako da se nadam da nam neće ometati situaciju. Vrlo mi je nezgodno snimanje zato što sam zaboravila stativ u Herceg-Novom, tako da izvinite zbog kadra, kažem, snimam drugi put zato što je prethodno stvarno bilo potpuno neupotrebljivo, pa se nadam da će ovo biti okej. Oko mene su sve stvari koje sam kupila od kada smo došli u Crnogoru, srećom ponela sam ih sa sobom, mnogo mi je lakše da vam taj video snimim ovde nego u Herceg-Novom. Nadam se da je tu sve. Ako dođe do nekih promjena i kupimo još nešto do trenutka objavljivanja videa, ja ću vam to na kraju dosnimiti. Oko mene su sve kese, iako neke od njih nije bilo potrebe da čuvam, ali sam čuvala da bih se setila da to ubacimo ovde. Hajmo, prva kesa prazna, a to je XYZ u Delta City-u. Ne znam šta vam kažem, ljudi, ponovo isto iskustvo kao prošle godine, u smislu ljudi koji te apsolutno ignorišu kada uđeš u radnju i kao ti se sad snađi, ako ti treba pomoć, nađi nekoga, dosta je velika radnja. Ali dobro, Laki je našao Dux koji je prethodno video u njihovoj radnji u Budvi, ali nije bilo veličine, tako da je to kupio, a ja sam kupila Karl Lagerfeld espadrile. Imali su sada, ovih par dana imaju akciju, ako uzmete dva artikla iz nove kolekcije, imate 20% popusta na oba, tako da se to dalo iskoristiti, jel? Crno-bele su klasične, dole su ojačane gumom. Ja sam uzela 41, jer sam obično između ta dva broja i obično se nekako uteram u 40 i onda posle mi žulje i bude mi neprijatno, tako da bolje nek malo klapareju nego da su mi male. Onda, ovi jese, ljudi, veliko iznenađenje, to smo bili jutros, to je najnovija kupovina. Ulazili smo u Deltu, krenuli smo da ja uzmem nešto u Zari, pošto na kraju nisam ni otišla, da sam već našla kod njih. Vidjeli smo da nema gužve, ja kažem, ajde Laki da uđemo. Ispostavi se da imaju 30% popusta na sve, do negde polovine maja, čini mi se. Mi smo cijelu ovu kesu, uključujući i Lakijeve stvari koje nisu ovde, ovde su moji par Reljinih stvari, sve zajedno smo platili 100 eura, nakupovali smo se onoliko. Tako da ne znam da li u Srbiji to aktualno, ako se zateknete u Crnoj Gori, preporuke da bacite oko, imaju jako lepe stvari, prilično su im okej cene. Prva stvar koju sam uzela je ovaj Dux, znate da volim ovu svetlo-plavu boju, kratak je sa onako nabudženim rukavima, ima ovu štampu, ne znam kako se tačno zove, ova kao izbačena štampa, to je nešto što ja jako volim na majicama i na Duxericama, tako da sam je izabrala zbog toga. Onda, ovo je Reljina majica. E sad, zbog ovoga smo u stvari otišli, u nastavku ćete vidjeti jedne pantalone. Trebala mi je uska, mala, najobičnija na svetu bela majica, jer su te pantalone dosta onako, baš na struku se kopčaju i cele su landarave i onako lepršave. I onda mi je trebalo nešto samo za gore, jel, da se stvar upakuje. Izvinite ako vidite oko vrata prljavo od pudera, da, uspjela sam da je zeznem. Obično ne zeznem majicu kada je oblačim, ali kada skidam, pod sigurno. E, kad sam tražila tu majicu, usput sam pronašla i ovaj džemper. Drugarica je vidjela sliku, ali mi je pitala baš za njega od svega što je bilo na slici. Uzela sam ga, imala sam neki jako emotivan moment kad sam ga vidjela. Uverena sam da sam nekada davno imala nešto slično. Sad mi se čak vraća polako moment, tačno znam šta je bilo, mama mi je poklonila. Vrlo sličan džemper, samo što je bio malo džakastiji i malo su bile veće rupe u to vreme i to bilo moderno. Dopao mi se zato što je uzak i kratak, a ima dugačke i široke rukave. Znate da ja već to patim od toga da mi ne budu prekratki rukavi na stvarima, reče Ana. E, onda sam uzela ovaj šešir. Oduševila me i boja, mislim da mi super ide na kosu. Naravno, ovo je na plažnu temu, ne na temu šetanja po gradu. Bio je još jedan koji mi se dopao, međutim ovi šeširi su uvijek nezgodni za pakovanje, bare meni kad treba da ih transportuješ, a ovaj je dovoljno mekan da mogu da ga ispresavijem kako god i da se vraća. Taj drugi je bio više onako slamnati i mislim da bi mi zaista predstavljao problem. Zara. Omanja kesa. Dobro, znate da ja kada negde putujem, uvijek gledam da kupujem stvari koje kod nas nema. Iako ja Crnogoru ne doživljavam kao inostranstvo, meni je to druga kuća, odnosno druga država, ali nekako uvijek gledam, kažem, da kupim stvari kojih nema. Međutim, znate da sam se loše spakovala za Crnogoru i nisam bukvalno imala više šta da obučem. Ružno vrijeme i sad, okej, nije stvar o tome što ja imam malo stvari kao nemam da biram, nego prosto kad je 3 dana kiša, to ne može da se osuši. I onda mi se dešavalo da jedne pantalone nosim 5 dana jer sve drugo je mokro, jel, ili čeka svoj red da se opere. Tako da sam zaista imala potrebu da odem da kupim neke stvari da obučem, em iz praktičnih razloga, em što sam zaista želela. Dobar deo ovih stvari u kojima pričamo smo mi već slikali, tako da ću vam tu kačiti slike. Prva stvar jeste trenerka koja je na meni, dakle ima Rajsvršus koji je
do ovde, navlači se preko glave, šuškavo je, tako da bez problema može da prođe kao neka lagana jaknica, donji deo je na istu foru, sa štraftom sa strane, predivna. Videla sam je na sajtu, crnogorskom, by the way, čujem da je Srbija dobila online shop, to je divno. Videla sam na sajtu, dopalo mi se, videli smo i Laki i ja u radnju, u istom trenutku smo odreagovali, kao pogledaj kako je dobro, ćao. Dole na ovom delu ima da se pritegne, jel, ako hoćete da napravite da bude onako malo kao bomber. Predivne ima, mislim, još dve varijante boja, ali naravno, crno-belo i prljavo-roze, zvalo je moje ime. E, zatim sam kupila najobičniju belu majicu, to mi je takođe bilo potrebno. Kupili smo redi ove kulturiška pantalonice. Ima dosta trenerki i to najčešće nosi i onda kad god treba kao malo se picne, uvijek smo u problemu, tako da kad natrčimo na nešto ovako, uzmemo mu često u Zari, uzimamo njemu ove fazonske stvari, 116 uzimamo zato što je on između 110 i 116, ali Zarini i muški donji delovi su dosta uski, a red je komada deteta, ljubi ga majka. I uzela sam dva para farmerki i nadam se da vam ne smeta ova rupa iznad moje glave, moram da napravim prostor da biste mogli da vidite stvari o kojima pričam. Ja jako volim Zarine farmerke, sa njima se osjećam sigurno, kupim 38, ne moram ni da probam ako mi se dopada model, mada najčešće naravno probam. Što se tiče ovih sivih, tu sam bila klasična žrtva marketinga, oni su s onog TRF odeljenja i tamo je pisalo Sculpt. Da će on meni zadnjicu to sve, jer ako vidi ti mi trebaš u životu. Bile su ove sive, crne i mislim da je bila ona klasična boja džinsa. Zaista su jako udobne, bukvalno su kao helenke, ali u pozitivnom smislu. Imam osjećaj da to malo pritegnu ili, kažem, sam žrtva marketinga. Blago su iscepane ovde i ovde. Međutim, ja uvek kada obučem farmerke, prvi put čučnem da vidim kakav mi je osjećaj u njima, da li mogu da dišem ili ne. Čim se čučnulo, ovo je krenulo još malo da se cepa. Tako da mislim da će biti kao one moje stare, njihove ljubljene, svako slikanje nova rupa, da izvinete na njima, ali meni to ne smeta. I uzela sam zvoncare. Klasične, najklasičnije moguće, vidjela sam ih u Beogradu, mrzelo me da se skidam, da se preslačim. Bile su crne, one klasična boja džinsa, ono baš klasično, ono ni svetle ni tamne i čini mi se su bile bele. Također sam uzela 38, volim ovakvu varijantu zvoncara, dakle one koje su skroz uske do kolena pa se onda od kolena šire. Mislim da to onako prilično laskavo deluje za siluetu ili barem za moju. E, zatim imamo Hard Rock, posle one naše epizode zvane Dojava o bombi, srećom lažne u našem hotelu, kada smo me zatvorili u Hard Rock i zaključali vrata. Zezmo se Laki i ja od tad, realno nema baš mnogo mesta na svetu na koje bih više volila me zaključuju, od restorana koji ima savršenu hranu, piće, kako god ti padne na pamet, shopping i kvalitetnu muziku. Tako da nije nam to uopšte izazvalo stres, ali smo hteli da kupimo nešto za uspomenu na tu situaciju. E sad, svakome ima po nešto ovde. Laki je, koliko god čudno bilo, izabrao ogrlicu, iako on generalno ne nosi nakit, ali dobro, njihove te ogrlice jesu nešto po čemu su karakteristični. Fore što ima taj deo koji može biti otvarač za flaše. Realno mislim da ću ipak ja ovo više da nosim nego on, ali dobro, da ne cepitlačimo. Redje smo uzeli pravu mornarsku majicu, ja strašno volim ovo, štrafte, teget, belo, predivno mi je. Možda će mu biti sad malo veliko, ali dobro, bolje nek mu je malo veće nego da mu je knap, ako ne može nosi ove, nosit će sledeće godine. Ja sam sebi uzela klasičnu pamučnu majicu. Dopala mi se ova boja zato što je neka kao isprana, onako flekavo crvena. Drugačija je nekako od svega ostalog. I uzeli smo jednu crvenu bandanu, bila je crvena i crna. Ja sam ju uzela pre svega zbog Relje, zato što je na tom dečijem odeljenju bila na nekoj majici bandana i oduševila sam se koliko slatko izgleda. Pa rekao, ako on ne bude hteo, opet će mama da je nasledi, ali eto, njemu je namenjeno. Evo, ovo su sve stvari, nadam se, koje smo uzeli u Podgorici, sad idemo na Budvu. Kada smo bili u Splendidu, bili smo u Budvi, išli smo na kafu i drugarica nam kaže da uđemo u radnju koja se zove Blue Moon. Ja mislim da smo mi nju prošle godine videli, da li smo uopšte ušli ili ne, sećam se onako lokala i to je to. Oni imaju na papiri koju Laki obožava, našao je neku novu jaknu iz nove kolekcije, neko ludilo, vrlo je ponosan. Ali kad uđete, desno do kraja imate razno razne svetske brendove, Versace, Cavalli, svašta nešto i bili su popusti ludilo. Do 70-80%, to naravno nije džabe, ne možete takve brendove naći džabe, ali ukoliko tako nešto volite, kod njih zaista možete naći vrlo dobre te, jel, popuste. Tako ja kupim Sako. Znači, Sako je pobedio. Ja sam se oduševila. Znate koliko retko ja nosim sako i slične stvari, nekako uvijek u tim elegantnim stvarima se ja osjećam kao da sam od mame uzela i ja vrlo često nemam odnos prema svojim godinama, ali pretpostavljam da je što su u ovom blesavom morskom dizajnu, zbog čega se ja toliko opušteno osjećam
u ovom sakovu. Vrlo je prijatan, vrlo je udoban, crni je sa svim ovim morskim čudima, super je što ima milion boje na njemu, tako da se uklapa na sve živo. Ja sam ga za sada nosila na ove malo prepomenute zvoncare crne, na starki i na belu majicu. I mnogo mi se dopada kako tako izgleda. I kod njih sam uzela još jednu stvarčicu, to su ove pantalone, koje su suknje pantalone. Da, možete da čekate, ispred sebe ću ovako. Ogromne su mu nogavice. Fora je što one imaju onaj kao šorec ispod, jer je sve potpuno providno. Aha, evo ga, vidi se, nisam bila sigurna da li ćete moći da vidite. Tako da nema straha da će vam se providati zadnjica, a s druge strane jako lepo stoji, pogotovo ako dune vetar, lete onako pantalone na sve strane oko vas. Jako mi se dopada, nosila sam na onu malo prepomenutu belu usku majicu i onaj džemper na rupe, mada mislim da će ići super i na sličnu neku majicu da pretele, možda malo kad pocrnim, jel sad ne volim da sam mnogo golužrava jer sam bela, pa mislim da ne dopada baš kako stvari izgleda. I čini mi se da smo stigli do posljednje stvari, u pitanju je ova torba. Brand je Tosca Blue, uzela sam ju Splendidu dole, mislim da je Paradiso. Ne znam što da vam kažem. Oduševio me je dezen, cijelo to oblik, sve super. Ja sam prvo htjela manju varijantu, međutim ta manja, htjela sam da nosim ono cross body, međutim ona nije, prekratak je taj kajš i bukvalno mi stajala ovdje. Čak i kad je stavim samo na rame, opet mi nekako previsoko stoji, a onda sam u stvari shvatila da ova, iako ima ovu ručku, da pored toga ima i traku koja je sasvim dovoljna. Zašto sam rekla, ne znam što da vam kažem, zato što mi se otvara. Moram svaki put kada je zatvorim, da pazim da li sam dobro ovo ubacila unutra, već dva ili tri puta mi se dok hodam ulicom sam otvorila. I ja to čujem, hvala Bogu, ali prosto može se dogoditi negdje u nekoj gužvi ili nešto mi poispada sve iz torbe da ne vidim. Tako da zbog toga je malo nezgodacije, nisam sigurna šta mislim. Nažalost, nemam pojma gdje mi je račun, tako da to je razlog zašto se ne vratim kod njih da reklamiram ili bilo šta da uradim. Neprijatno mi vidim sad tamo se objašnjavam, a nemam račun. Jel? Dobro, baš se smračilo napolju, nadam se da ste me išta vidjeli u ovog videa i da mi sada vidite koliko toliko. Ako se bude promijenila situacija, budemo shoppingovali još nešto umeđu vremenu, ja ću vam to dosnimiti. Ako ne, vidimo se uskoro u nekom novom vlogu. Ćao! Znam da ne vidite cijelu haljinu, ali ovo je jedino gdje imam dovoljno svetla kupljena danas. Dakle, naprijed je nešto kraća nego pozadi. Baš sam zadovoljna.